500 grama mesa od plećke iseći ću na manje komade. Evo ovako. I tako ću iseći svo meso. Isekla sam meso i zatim ću iseći glavicu luka i 4 češnja belog luka. Isekla sam luk i zatim ću izrendati 2 šargarepe. U tiganj ću sipati 2 supene kašike ulja i sačekati da se ulje zagreje. Na zagrejano ulje propržit ću luk, beli luk, šargarepu i sve ću propržiti dok povrće ne omekša. Na povrće dodajem meso i pržit ću još 10 minuta. Dodat ću začine, prvo kašičicu soli, kašičicu bibera, kašičicu suvog organskog začina, a kako sam ga napravila ostavit ću vam link ispod videa. Promešat ću i propržiti još 1 minut. U čiste i oprane tegle sipat ću proprženo meso i povrće. Sipajte ovako do 1/3 tegle. Na isti način punimo ostale tegle. U svaku teglu dodat ću po 3 supene kašike pirinča. U svaku teglu dodajem supenu kašiku 9% sirćeta. Sipat ću vodu u tegle i ostavite prostora ovako za 1 cm. Vrh tegle prebišite sa sirćetom da poklopci lepo nalegnu. Tegle zatvorite sa čistim i novim poklopcima. Najčešći uzrok varenja hrane je prodor vazduha u tegle zato što poklopac nije dobro nalegao. Na dno šerpe stavljam krpu i unutra ću poređati tegle. Sipam vodu u šerpu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, poklopit ću i od momenta kada voda proključa kuvaću 3 sata. I nakon 3 sata kuvanja vadim tegle iz šerpe. Kad se tegle ohlade, središnji deo poklopca mora utonuti. Ovako pripremljeno nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!